Pakao u Veterniku. Nasrnuo da bije Aleksandru i Biljanu, dok Dragojević nije bio tu. Razbio joj i telefon. Današnji prevejani reality igrači bili su nekada reality žutokljunci. Njihove današnje glumačke predstave i busanje u grudi, znaš li ti ko sam ja, sada mogu nekoga fascinirati, ali nas teško. Kad god vidimo da neko od njih glumi ludilo, uputimo pogledom podignute obrve koji govori: znamo se odavno. Porodica Dragojević je već godinama unazad aktivan učesnik u javnom životu u Srbiji. Od Davidovog i Dejanovog učešća u Parovima, njihova porodica je postala poznata javnosti jer su Biljana Dragojević i njihov očuh Mungos gostovali u emisijama i davali razne izjave. Stvari su se zakomplikovale kada su žene ušle u njihove živote, i to ni manje ni više nego Dalila i Aleksandra Subotić. Tada je sve krenulo nizbrdo za Dragojeviće. Braća su se posvađala, Dejan je ušao u brak sa Dalilom, koji je završen fijaskom u zadruzi pre par meseci, a David je po Dalilinom metodu, samo što nisu bili u braku, ostavio Subotićku, pred njenim očima ušao u vezu sa starletom Anom Korać. Aleksandra je tada diskvalifikovana zbog udaranja Mine Vrbaški, a nakon izlaska utočište je pronašla u Veterniku kod Davidove mame Biljane Dragojević. Sve do momenta, kako on sama tvrdi, kada je Mungos, besan, nasrnuo na nju i Biljanu, tvrdeći da će ih prebiti, i kada joj je razbio mobilni telefon. Nedavno, pre samo par meseci, sudbinu Aleksandre Subotić doživeo je mlađi Dragojević Dejan, koga je supruga Dalila Dragojević ostavila pred kamerama i uplovila u strasnu vezu sa Filipom Carem pred Dejanovim očima. Dejan je bio depresivan. Svaki dan je plakao, imao nervne slomove, čak je i sam sebe povredio pred kamerama. Nego prisjetimo se scene za koju bi sujeverni rekli da je karma. Aleksandra Subotić je te godine nakon diskvalifikacije našla utehu u Veterniku kod Biljane Dragojević, mame svog bivšeg dečka, koja nije želela da se pomiri sa činjenicom da je David sa Anom Korać, već se nadala pomirenju sina i Subotićke. Kamera paparaco lova je tada zabeležila teške scene u Veterniku. Aleksandra je snimljena sa Biljanom u jako lošem stanju, vidno otekla od plakanja, a kako je sama Biljana tada govorila, Subotićka danima nije jela i samo plače, te da se ona nije odvajala od bivše snaje u tim teškim trenucima. Međutim, isplivala je i nova teorija zavere o razvodu Dragojevića. U toku emisije Narod pita, u kojoj je Ivana Šopić ugostila bivše zadrugare, uključila je telefonski poziv gledaoca koji je izneo novu teoriju zavere o razvodu Dalile i Dejana Dragojevića. Dobro veče. Mislim da je Lepi Mića lepo objasnio šta je brak i poštovanje. Ja mislim da bi svaka devojka voljela da bude kao Mićina ćerka. Magistrirala je. Radi u jednoj od najjačih službi, tako da Mića može da bude samo ponosan. Ja sam prvi put vidjela Miću da je pustio suzu i tada me je kupio za sva vremena. Tada nije mogao da se suzdrži. Mića je čovek. Malo pre si rekao da Dejan ništa nije znao. Dejan i Dalila su ušli sa namerom da naprave priču i vrlo je bio svestan šta Dalila radi. Sećaš se, u zadruzi 3 isto su hteli sa Stefanom, međutim bili su provaljeni. Čitavo leto je prošlo. Ona se raspitivala o Filipu Caru kod starih zadrugara. Provalila je kakav je on profil. Provalilo se, jer joj je Dejan rekao da prikoči i da je uhvatilo maha. Kao izmaklo je kontroli. Ona nije mogla svoju prirodu da suzbije, rekla je gledateljka. Ne može to niko da suzbije, zato i traje 10 mjeseci. Možda su se oni dogovarali da se ona ponaša slobodnije. Njoj se Filip Car svideo. Ne mogu da shvatim da on nju najstrašnije vređa, a posle pola sata ima sa njom seks.
kada bih znao da su njih dvoje imali dogovor. Vidite, naučno je dokazano da se svaki dogovor u realitiju ruši nakon 48 sati. Oni su željni svega. Filip car bi da tamo ima 50 devojaka i 50 muškaraca, da bude sa 49 devojaka, a ta što ostane, da ne bude ni sa kim, rekao je Mića. Sad kada uporedimo Dalilu i Aleksandru, više ispada da je Dalila htjela da bude u centru pažnje tim potpisivanjem papira nego Aleksandra. Njena priroda je takva, tako da je ona podlegla samoj sebi. Tako je, ona je samo prema Dejanu vagala. Da li će Filip biti sa njom? Ljudi su tamo pravili od Stefana nešto što nije, rekao je Mića. Ćutali su jer su imali korist od Stefana. Hrana, ma daj Mićo, rekla je Milica. Mićo, ova dešavanja oko Dalile i novog momka pa provodi u Budvi. Da li je moguće da su joj tako brzo nestale emocije prema caru? Pitala je voditeljka. To nije ljubav, ljubav se gaji. To je odnos sa ludačkom emocijom. Gledali su ko će koga više da uvredi i ponizi, da bi ovaj drugi molio za ljubav. Ovo što sada radi Dalila je najblaža varijanta poniženja cara. To je ta nemoć, pokušavaju ponižavanjem da dokažu moć. Ne bi me iznenadilo da joj je novi dečko brat Marijane Zonjić. Ne može da se zaboravi 9 mjeseci, toliko suza. Ona je više ponižena za tih 9 mjeseci nego za ceo svoj život, puta 20. Bora Santana je za njih mala maca. Polivanje, gađanje, vređanje i posle toga seks. To je dokaz da ne mogu jedno bez drugog, ali žele da se ponize i pokažu ko je tata. Bolesni su i to je jasno kao dan. Meni je plakala. Da nije izašla zajedno sa njim, ona bi se obesila. Rodila se ponovo kada ju je careva polusestra zagrlila, rekao je Mića. A kada je ušla u svoju kuću, rekla je da je sve podsjeća na stara vremena. Izgledalo je kao da su se vratile emocije, da se kaje i da joj nešto nedostaje. Isto je u emisiji sa Stefanom rekla da bi, kada bi morala da bira, izabrala Dejana. Ubacila se Milica. Ja sam psihu Dalile prostudirao. Ona je sve, radi sve, nema šta nije uradila, ali najviše gleda svoje dupe. Ona je samo merila i gledala kako postupa njen otac. Setimo se kada su bili klipovi, kada nije bilo babe, plakala je. Nije bilo briga za cara i Dejana. Kada je pušten klip, ona se rodila. Ona zna šta je uradila. Njoj je krivo što je prevarila Dejana zbog oca, a ne zbog sebe. Huso zna šta može da očekuje od Dalile. Ništa ga nije iznenadilo. Da ga je iznenadilo, srce bi ga opalilo. Znao je da može da uradi sve. Zato mu je sve bilo okej, ali je rekao jednu stvar, da ne može da oprosti Filipa cara. Sjetite se posle svega svađe Dalila i Dejana. Šta su jedno drugom rekli posljednjih dana? Ali ne, Huso ne može cara da oprosti, rekao je Mića. Da li se slažeš sa Dejanovim postupkom da se ne javi Husu? Čovjek nije ružnu reč rekao za njega, dodala je Ivana. Dejan je dobro znao što ga vole, ali je toliko bio zaljubljen u Dalilu da se odrekao svojih roditelja, a ne Huse. Poprimio običaje tuđe, svoj grad zamenio. Dejan je najstrašnije povredio i Husu i Dalilu i Dalilinu majku, izvređao ih je. Dalilu niko nije vređao kao Dejan. Filip je mala maca. Pogledajte svađe Dejana i Dalile, zapravo Dejanov monolog. Šta radi mama, šta radi tata? To je bila katastrofa. A car je smetnja, jer je video Huso da car Dalili radi kao svi pre Dejana. Nije mogao da gleda. Posle svih uvreda ona kaže da bi zagrlila cara. Počela je da zavisi od cara. Zaklela se u sve što postoji. Sve je pogazila. Sanjala je dan da izađe sa carem. Huso je provalio da mu je dete u problemu. Dejanu bi sada podigao spomenik, samo da se vrati, ali se Dejan neće vratiti, zaključio je lepi Mića.